može. Uzmi svoj poklon, vrati se na svoje mesto, Mićo, ti. E sad, ono, zbog čega ne bi se trebalo da otvorite poklone i da se ne bi umastili od bureka? Tako da, kada završite... Jeste, dobro. Mićo, kako ide potraga? Trebalo bi da piše Mića. Ja ne znam, na svakom poklonu je ime, onoga kome je poklon namenjen. Ajmo da vidimo šta je Kija dobila, Kija otvori svoje poklone. Jana je u Berlinu. Pa možda je baš to taj gde ne piši. Kija, šta si dobila?